Momci, dobar dan. Ako je dan dobar, onda neka je. Kako ste? Dobro, sve kažem za sad. Ajde, baš nisam čuo. Imali problem neki? Zdravstveno? Za sad nema, evo, merili smo pritisak, svi smo merili pritisak. Sad smo tu malo, ima tu povišeni pritisci, ali u suštini smo svi dobro trenutno. A neko pije od vas lekove eventualno? Da. Pijemo, naš kolega pije, ja pijem za pritisak, ovaj kolega isto pije za pritisak. Znači tu ga regulisujemo polako, koliko smo mogućnosti, koliko nam organizam. Šta pijete, vodu, šećer? Šta da, uzimate? Vodu, da, i za slađenu vodu? Da, da. Jeste se viđali sa vašima? Ne. Jel neko dolazio? Ne. Ne. Ne ovo neće. Ili imam telefon neki. Da. Jeste uspjeli da spavate malo? Pa malo. Pa prilike do 4 sata. Pa smo se već prebudili. Oko 3 sata smo spavali prilike. U prosim. 3 pola 4 sata nismo tačno veli, ali tu bilo negdje. Da nađemo neki televizor, nešto. Pa za sad nam ne treba. Samo nam je potrebno da se država dozove i da nas pogleda, drugo možda, ništa ne potrebno. Možda bi trebalo da nam neko, ako može, da nam dostavi lekove. Pijemo lekove za pritisak, a nažalost nemamo lekove. Ništa, ajde napravite spisak, ja planiram, ja sam rekao i vladici, planiram sutra, predložim da dovedemo lekara iz hitne pomoći da vas pregleda. Možemo. A vi mi napravite spisak, dok ja idem sa Slavišom da razgovaram, napravite mi spisak da da to uzem ja preko mog recepta. Da, dobro. Šta pijete od lekova? Pa pijem Norvax i Bisoprolol. Ja pijem Glufomin, pešta. A, jel, osjećate neke promjene, nešto? Pa normalno osjećam, ali moram da izdržim. Ja ne smijem da obeshrabljam moje koleginice i kolege, znači idemo do kraja. Nemamo drugog izbora. Rodbina zove, pita. Pa moja supruga tu radi, tako da smo se vidjeli, sad bi bila tu u nasi tamo. Jel osjećate neke te gobe, da vas nešto boli? Pa ne baš nešto kao malo. Ali treba nam krču najveći. Već se osjećamo lepo, tako da. Samo duše boli. Najviše. Duše najviše boli. To je najstrašnije. Ne znam, Ranka je obećala, malo pre smo se čuli, obećala je da. Svaka čast ženi, ali svaka čast je bilo isto. Vidjet ćemo. Borimo se, niste sami. Da. To što treba znate da niste sami i da mnogi promajci zovu. Neki su plakali preko telefona jutros. Mnogi su ljudi iz Beograda zovu, rodbina i prijatelji. Damo mi da nismo sami. Izdržite, idemo dalje. Izdržite, da. Svakako. Nemamo drugo rješenje. Vladice, šta da kažemo? Sve rečemo. Sa Rankom se čuo? Čuo sam se. Ona je rekla da tokom popodneva da je zove, možda ima neke informacije. Da, tako je, meni je rekla da će. Iz ministarstva? Niko nije kontaktirao. Niko nije zvao još. Dobro, napravite spisak lekova pa ćemo tokom popodneva, odnosno utro ujutru ću da vam donesem. Važi. Hvala, sam. Ajde vidimo, nema hvala, kak hvala. Ajde, vidimo se. A koleginice, kako izdržavaju? Isto kao mi. Hrabri su, dobro. Hrabri su. Što kaže, on hrabri su. A ovaj dečko što je otišao, šta je njemu bilo? On ima stomačni virus, tako da... Bolje da nije tu. Bolje da nije tu. Još, ali smo se, znači, dogovorili da je najbolje... Bolje da nije tu. Dobro. Što vi kako istrpljujete, a on bolest... Pa i za nas nije dobro, da i mi... Da, da. Pored njega, sad... Dobro, vidimo se.